homo, hetero ili bi? Pederčinu jedno, sad ćeš vidjet. Nemoguće. Imam od vas ko želju da napravi selfie sa mojim gavranom. Tvoja žena nije pritisnula taster. Znao sam ona da imam veći gavran od tvoj kroste. Znaš te problem, ti si ušao kao Tupak. Ma kakav Tupak? Ja sam ti ženu karo u šupak. I ja sam joj oduzao šupčanu nevinost. Rastao, ćeš reći nešto ili... Ja ne mogu, meni je ovo toliko tema. Ta tema mi je toliko ono... Tako je i Ana jecala, kad sam joj oduzimao šupčanu nevinost. Ana, hajde sa mnom u backstage. Šta? Homo.